Pozdrav rekreativci, nalazimo se već na dobrom poznatom putu. Imali ste prilike već da ga vidite. Sa nama trenutno nije niko osim mene i ovog dosadnog vetra. Kako kome, nekad stvarno dosadi, konačno da mu malo uteknem da ne duva u kameru. Odvozat ćemo jednu kraću rutu, ništa specijalno. Utorak, 5. novembar. 25 stepeni, kao što rekao, idemo da se provozamo. Naći ću neki lep spust, pa pokušat ću to da zabeležim i da izeditujem ako, jel te znate, ako prođe sve kako treba da prođe. Sva sreće, pa je vodootporna kamera. Sad je popila 2 deci vode. Moj slučajno da sam sad čuo od nekoga zašto sam, niste imali priliku da vidite, ali spustio sam sit. Evo mi se neko u komentaru tamo napiši, jao, glega, noob, spušta sit. Pa spuštam sit, pa to što nije ovo downhill. Ona jeste da piše full suspension, ali nema ni suspension od fulla. Tako da, sit je spušten. Da ne bih jeva bio katapult ili ti artiljerac Đule. Ima godinu dana od kad nisam išao ovim putem. Evo prilike da zabeležimo i da ponovo vidimo šta tu ima. Kako bude? Majko moje, pa nisam ni krenuo, već ću da se izlomim. Pogledao sam za trenutak dole. A to dole mogao sam i da osetim. Vidi se da ovdje niko nije išao. Mislim niko. Da se slabo ide. Zakači kamen. Mudar neki kamen. Opa! Ja bre, ovo duboko lišće. Koliko iznenadi. Pop. Nisam skoro bio ovdje pa rekao da ne srljam, otkud ja znam da li ima neki kamen. Ajde, posle drugog puta, pa ajde. Ja. Neko prima. U sred novembra. Gle, budale, gle. To.
Ja. Pa di si pošao? U nekošeno. Je li ono bila zmija ili mi se učinio? Ajde, pogledaj ću na replay. Joj. Znaš ti ovo, evo. Uži, ne sva kula. A ukako bacaju ovi, da nazovemo kolotrage. Ti izlomiš kao pereca, čovječ. Ti ovdje, opa! Đole! Imam osjećaj da je kočnica slabo radi! Jao! Ne kukam ja zbog ovih rupa, nego zbog ovih trnja. Opa! Opa! Jau! Rekoh ja. Jednostavno ovo trnje ti ne dozvoljava da se spustiš. Malo pre sam se pocepao, ko ništa. Ja mislim da je to to. Dobrodošli u civilizaciju. Yeah.
tako. Ekipo moja, toliko za ovaj klip. Dobro bi došao koji vid suporta, to što ste imali priliku i to da radite do sad. Pa radite i u budući. Tako da, idemo dalje. Veliki pozdrav za sve.